Jel to Mile? Vega ustao, pije kafu. Šta je bilo? Sanjao sam da imam farmu buburetnjača i sivih čapi. Ajde ulazite. Buburetnjače i čapije. Oj, dragi moje. Dosta više bre, čoveče. Čoveče, kako si ušao u stan, pričaš mi ovdje buburetnjačama i ovdje. Nego da te pitam ja, kako ti prođi jučer na vakcinacije? Jesi špricam? Ne, ali pričam bruku i sramotu. Ustanem ja, skuva draginja kafu, a odem ja, zaperem se sve kako treba, kako da likujem. Premerim ramena, mislim na koju ću da udarim, jel? Ajde ko na levo. Zvoni telefon, draginja ne čuje ništa, a da je zovula kave, to bi čula. A jes? Zove me kum. I saopštava mi neke vesti. Kaže, kume, da li ti je poznato priča ljudi, da li znaš da nus pojave od vakcinu utiču na osnovno sredstvo za održavanje domaćinstva, jel? I tu se ja pravo da ti kažem i po pičmanima. Draginja viče, ajde Mile, ajde, men se ne ide uopšte. Dalje. I ništa, šta se dešava? Krenem ja onako s pločim, sada da vidimo prilike o čemu se radi tamo. A ono, plač majke Božije. Čekam zoru i da sunce grane, da otidem ja na sajam nakon Atenane. Sa životem svojim opet da se kockam i da stojim ja u redu da se džabe bockam. Vakcina, vakcina, još malo je ima, kineske je već nestalo, al britanske ima malo. Ne brinemo, ima neki, ko će je nabavi, da državu svoju iz COVID izbavi. Ne brinemo, ima neki, ko će je nabavi, na državu svoju iz COVID izbavi. Deda prdi, vojni otrov sve ispušća, svi to brate smrdi. Upitah ga samo zračen koju će da primi, a on kaže da veruje kineskoj vakcini.
idemo, ima neki ko će je nabavi. Da državu svoju iz COVID izbavi. Ne idemo, ima neki ko će je nabavi. Da državu svoju iz COVID izbavi. Baba strasno želi da se vakciniše, a od masku i ne može prirodno da diše. Pade žena kistavana, okruži se sela, staja njoj se baš ne smeši, već gradska kapela. Kineske je već nestalo, a britanske ima malo. Ne brinemo, ima neki ko će je nabavi. Da državu svoju iz COVID izbavi. Ne brinemo, ima neki ko će je nabavi. Da državu svoju iz COVID izbavi. Da državu svoju iz COVID izbavi. Da državu svoju. E da državu svoju. Poturaj, poturaj. Iz COVID izbavi, Gospodi pomiluj. Vi pobego ste, jurimo vas po celom Beogradu. Ne, ja to nekada ne prijem, ne. Bačaj. I onda me odveli, nemam pojma gde. Čalke, burnjaci, buburekjače. Kukuvije. Kukuvije su one divne ptice koje se čuju samo kad neki ovdje odapne. Čalke, burnjaci, buburekjače. Jesi je primio? Šta je naopako? Ja otkako sam je primio, imam opasni deza. Ha ha ha!